Krajem prošle godine u centru Zvečke u blizini osnovne škole Jovan Jovanović iz Maj postavljena je teretana na otvorenom. Neformalna grupa mladih Lavlje srce na konkursu Divac omladinskog fonda dobila je sredstva za ovaj projekat, a u noći između 2. i 3. aprila nepoznati počinioci uništili su deo teretane. Očigledno je da je urađeno brusilicom, isečeno je 9 metalnih cevi koje su bile stub ovog mobilijara. Niko od komšija koje sam ja kontaktirao nije primetio da je neko mogao da precizira ko je u pitanju. Meštanima nije jasno zašto je i kako je neko mogao da uništi sprave koje deca koriste. Ne znam kako bih mogao da nazovem kao gnev, bes, mržnju, varvarstvo, vandalizam i tome slično, ali jedno je zasigurno, to je da ne smemo dozvoliti da se više ovakve stvari dešavaju, jer ovo ne radimo mi u interesu nas samih, ovo radimo za naše selo, za naše mesto, za našu dečicu koja ovdje ide u školu i koja u slobodno vreme provode svoje slobodno vreme uživajući i igrajući se baš na ovom ovde mestu. Članovi Divac omladinskog fonda pokušat će da pomognu mladima iz Zvečke da nadoknade štetu. Želeo bih da im poručim da koliko god oni puta došli ovde i sekli ili srušili ili šta god uradili, da ćemo mi opet naći ljude koji su željni toga da rade, koji su željni toga da se ovde omladina skuplja i da pozitivno troši svoje vreme i koji će opet to sagraditi, vratiti, namestiti i popraviti. Želeo bih da napomenem da danas u razgovoru sa omladinom Zvečke imamo još više ideja da ćemo, pored toga što ćemo ovo popraviti u najskorijem roku, uspeti da prikupimo novac i da postavimo još neke sprave za vežbanje koje će verovatno i dalje upadati u oko tim ljudima, te ćemo postaviti i kamere. U centru Zvečke na prostoru kod spomenika vrlo brzo biće realizovane još neke akcije. Planirali smo da upotpunimo ovaj ovde sadržaj sa još dodatnim spravama, klupicama, klackalicama, ljuljaškama, kako bi mnogo veći broj dece mogao da uživa u svojoj dečijoj igri. Želeo bih da apelujem na sve moje sugrađane da ne čine ono što ne bi sami sebi želeli i voleli neko da radi. Obrenovačka policija izašla je na teren i obavila je uviđaj. Istraga je u toku.